Glasat ću za Tonina Picula zbog njegovog doprinosa i podrške otocima. On se zalagao za bolju povezanost otoka s kopnom, lakši pristup obrazovanju, zdravstvu i javnim uslugama koje nama otočanima često nisu dostupne. Picula uvidio naš potencijal kada nitko drugi nije i zato će on dobiti moj glas i glasove otočana koji žele bolji život i ravnopravnost u EU. Rame uz rame. SDP.